veče i dobro nam došli. Ja sam Maja. Ja sam Zoka. Moje ime je Katarina. Ovde smo ispred pozorišta 3+ i mi ćemo vas voditi kroz večerašnji koncert. Sigurno se sećate da smo bili ovde i u februaru, na dan zaljubljenih, i da smo tada obećali da će vam se najuspešniji i najtalentovaniji pevači ponovo predstaviti. Ovog puta sa autorskim pesmama koje su pisane samo za njih. Koliko je teško, ali i lepo raditi za decu, najbolje zna Boban Javor, autor muzike i teksta svih pesama, osim dve koje potpisuje Rodoljub Boškić. Zahvaljujući njima, imamo zadovoljstvo da vam predstavimo prvi muzički album dece iz opštine Nova Crnja pod nazivom Kišobran za dvoje. Ovim koncertom Pozorište 3+ se priključuje projektu Letnje omladinske zanimljivosti, koji sprovodi Omladinski klub Novog Bečeja u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Nova Crnja, a pokroviteljstvo Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. U sklopu ovog projekta, Kancelarija za mlade opštine Nova Crnja je u toku leta učestvovala u organizaciji turnira u fudbalu, uređivanju dvorišta kombinata, u organizaciji igara na vodi na bazenu u Srpskoj Crnji i organizaciji radionice Mala škola umetnosti u staroj školskoj zgradi na Bojeviću. Posvećenost radu naše dece u oblasti likovne i muzičke umetnosti dala nam je ideju da ova dva projekta spojimo u večerašnju humanitarnu manifestaciju pod nazivom Mladost oslikana notama i pokažemo sav raskoš talenata koji naša deca poseduju. U ime Kancelarije za mlade opštine Nova Crnja zahvaljujemo se Ministarstvu omladine i sporta Republike Srbije, Omladinskom klubu Novog Bečeja, Kablovskoj televiziji Srpska Crnja i Pozorištu 3+ iz Srpske Crnje. Posebnu zahvalnost upućujemo profesoru Branislavu Mišiću, Javoru i Rodoljubu Boškiću, koji su svojim znanjem i zalaganjem omogućili sve ovo. Pre nego što stvarno počnemo, Slađa i Vlada će nas podsjetiti kako je to izgledalo tog 14. februara na Dan zaljubljenih.
Yeah!
je poznata po mnogo čemu, a od večeras će biti poznata i po Nađi, Ivani i Aleksandri, koja će otpevati pesmu Zajedno svi. Poslušajmo! Koja će predstaviti Aleksandrovu u najboljem svetlu pesmom Sestrice. Ja na ona Marija,
kući. Kad su tako uporne, da ih poslušamo još jednom. Nađa, Ivana i Aleksandra sa pesmom Kad se nekom šansa da. Reći ću samo, naša anđela ima glas anđela. Uživajte u pesmi Kada padneš. Danas sam čula jednu stvar na radiju, kažu ljubavi
čuda moguća i o čemu maštaju devojčice, otkriva nam Slađe u pesmi Princ. Ova noć samo meni pripada.
Nekada i lepe stvari, poput duge, mogu biti tužne, ako razdvajaju. Pesma sa obe strane duge govori o tome. Aplauz za Anđelu!
početka. Nisam pogrešila. Ovo jeste samo početak. Večeras se obavezujemo da ćemo nastaviti sa radom i zakazavamo vam sledeći sastanak iduće godine sa novim muzičkim albumom na kom će se predstaviti talentovana deca iz naše opštine. Do tada će naši večerašnji izvođači promovisati našu opštinu koncertima širom Vojvodine. Poželimo im puno uspeha u tome. Će svakako doprineti i televizija Prva koja prati ovu manifestaciju, a kako to izgleda iz njihovog ugla vidjet ćete u emisijama Tačno 9 i Tačno 1 u nekom od narednih dana. Pozivam koordinatora projekta Letnje omladinske zanimljivosti Kristijana Lukića da podeli zahvalnice večerašnjim učesnicima pre zajedničkog poklona. Aleksandra Đuričin. Ja bih samo kratko, kao koordinator projekta tebe se zahvalim, naravno, Kancelariji za mlade i pozorištu 3+, koje su nam omogućili ovakve događaje i uspešno ga realizovali, koliko se čini. Zahvalio bih se svima vama koji ste svojim prisustvom uveličali ovaj događaj. Isto bih vas tako pozvao da posle završetka ovog posetite još jednu aktivnost koju realizujemo, a to je da pogledate radove letnje škole slikanja, koji su naravno istovači sugrađani, to jest učenici radili. Oni će takođe dobiti diplome, to jest ove zahvalnice kao i svi ostali koji su učestvovali u organizaciji u nekim narednim danima, to jest na nekim narednim aktivnostima koje ćete sprovoditi zajedno. Naravno, što je najbitnije, pohvalio bi vaše mlade pevače koji su nam omogućili da uživamo u spektaklu. Hvala vam!